Oprala sam 3 patliđana i prvo što ću raditi, iseći ću ovako patliđan i tako odradite sve patliđane. Evo ovako. Isekla sam patliđane i sada će mi trebati 2 slamčice koje ću staviti ovako sa strane. I sada ću iseći patliđan, ali nećemo seći do kraja. I evo isečeni patliđan treba da izgleda ovako. I tako ćemo odraditi sve patliđane. Isekla sam patliđane i sada ćemo ih posoliti ovako između. Razdvojite i lepo posolite, da patliđan pusti svoj sok. I tako ćemo odraditi sve patliđane. Ostavit ću patliđane da odstoje 10 minuta, a za to vreme iseckat ću 6 češnja belog luka. I evo nakon 10 minuta stajanja, pogledajte koliko je patliđan pustio svoju vodu i sada ćemo je pokupiti. Ovako između ovih rezova samo prosušite. Pokupit ćemo ovako još dosta vodu i nastavljamo dalje. I tako ćemo odraditi sve patliđane. Sada ću listiće belog luka stavljati u proreze koje smo zasekli. I ovako pripremljen patliđan stavljam na pleh obložen papirom za pečenje. Napravit ću preliv, treba mi prvo malo maslinovog ulja, bibera po ukusu, origano i malo soli. I promešat ću. I ovako pripremljen preliv sipat ćemo ovdje između gde smo zasekli patliđan i tako uradite sa ostalim patliđanom. Premazat ću odozgo malo sa četkicom i tako odradite sve patliđane. I odnosim sada u rernu da se peče na 200 stepeni 35 minuta. Dok se patliđan peče, iseckat ću jednu manju vezu svežeg peršuna. I u ovu smesu maslinovog ulja dodajem seckani peršun. I promešat ću. I nakon 35 minuta patliđani su pečeni. I na kraju ću ih premazati sa smesom maslinovog ulja i peršuna. I evo poslužila sam današnji ručak, naš patliđan. Pogledajte kako predivno izgleda, a još lepšeg je ukusa. Poslužite uz vama omiljenu salatu i uživajte. Pa ako vam se dopada ovaj moj recept, vi naravno lajkujte, prijavite se na moj kanal i ostavite mi komentar. Prijatno!